Kratka napomena za slušaoce. Ovaj podcast sadrži detalje koji mogu biti uznemirujući. Takođe, sadrži i vulgaran jezik. Vratimo se ponovo slikom u okruženju. Slobodan Milošević u razgovoru s ministrom. 16. je januar 1998. Rudari druge smene rudnika Soko spustili su se u jamu. Bilo je 17:45. Rudari su radili kao i do tada, ali opasnost je vrebala. Metan je ispunjavao jamu. Ali rudari to nisu mogli da znaju, jer su detektori metana sa plafona spušteni na pod. Tako postavljeni, nisu mogli da alarmiraju dispečarski centar ako metan pređe dozvoljenu granicu. Samim tim, nije mogla ni da se isključi struja ako dođe do proboja metana, a struja se isključuje da ne bi došlo do eksplozije. Ali, zašto su to uradili? Pa da ide proizvodnja. Jer ako ima više od 1,5 metan, 1,5%, onda se isključi struja i grabuljari ne rade, ne može se proizvodi uglj. I onda on ga stavi ispred lutne, gdje duva čista vetrna struja. Praktično ispred kao nekog ventilatora gdje ide, jel da? Pa da. Ovo je Dragoljub Zlatković, rudar u penziji. Mršav čovek, tih. Nekada je radio baš u rudniku Soko. Metan je lak gas i zato se detektori drže visoko. Taj metan je dosta lak i on Pa je u gornjem površini. I onda je gore se brže izmeri nego dole. Dole ga nema, ono u visini. Ali prema presudi, 16. januara je spušten na pod. Metana je u vazduhu bilo više nego što je smelo. Detektori to nisu mogli da očitaju. I sve se činilo u redu, dok miner u 20:09 nije aktivirao eksploziv. A onda, prasak. Poginulo je 29 rudara. 26 bilo je povređeno. Počekali su našu smenu kad dođu Aleksinčani da ih izvuče. Dragoljub je u danu nesreće bio treća smena. Umesto uobičajenog radnog dana, čekalo ga izvlačenje poginulih kolega iz jame. Mi smo ih izvlačili, sve Aleksinčani. To je knjaževačka smena bila. I sve što je najteže, sve mi smo radili. Ali, ko je bio odgovoran za tu nesreću? Suđenje je trajalo sve do 2010. godine, dakle, skoro 11 godina. Bilo je 4 osumnjičenih. Dispečer, tehnički direktor, upravnik jame i rukovodilac zaštite na radu. Ovaj poslednji se zove Drago Milinković. Isti onaj Drago koji u trenutku nesreće u Sokolu 2022. bio direktor tog rudnika. I njega je sud proglasio nevinim. Jedini proglašen odgovornim za tu nesreću bio je rudar koji je minirao i koji je tog dana poginuo. Postavljeni kablovi kao da je minirao i došlo do eksplozije metana. A mislite da nije bilo to? I ja mislim da nije. Zajedno sa njim, kada su izvlačena tela iz rudnika 98. bio je njegov sin Darko. Tada je imao nepunih 19 godina. U međuvremenu postao je nadzornik smene, baš u Sokolu. 1. aprila 2022. otišao je na posao, sišao je u jamu, ali iz jame nije izašao živ. Doživio je sudbinu svojih kolega koji se 24 godine ranije nisu izvukli. I za njegovu smrt takođe nema odgovornih. Pa da li uopšte neko odgovara kada rudari poginu? I ko? Moje ime je Stefan Marković. A ja sam Jovana Tomić. Ovo su Tragovi, 2. sezona. Jama. U ovoj sezoni Stefan i ja istražujemo šta je dovelo do nesreće u rudniku Soko i ima li za nju odgovornih ili je sve ipak samo viša sila.
poslednje epizode. Zbogom, kamarati. U ovoj epizodi se podsjećamo šta smo sve otkrili o nedostacima u istrazi o nesreću u rudniku Soko. Istražujemo i kako prolaze drugi postupci koji se vode zbog rudarskih nesreća u Srbiji. Da li se dođe do odgovornih ili se i tu sve svali na višu silu ili poginule. I kakvi su uopšte uslovi za rad u srpskim rudnicima. Ispričat ću ti priču o jednom Petru. Studirao je pedagogiju u Somboru. Živeo je kao podstanar, vršio u Somboru, pa u Jagodini, selio se, studentski dani, znate sami kako je to. Bio je među boljim studentima i želeo je to i voleo je decu jednostavno. Išlo mu to pedagogija. Ovo je Marija Petrović, Petrova supruga. Jovana i ja smo se našli sa njom u jednoj poslastičarnici u Soko Banji. Zato i čuješ muziku u pozadini. Iako nisu odatle, Petar i Marija su u Soko Banji živeli kao podstanari. Dobili su 2 deteta, a onda kreću i finansijske muke. Međutim, on kad je došao u Soko Banju, nema posla. Otišao je u biro, treba ti... Radna knjižica? Ne, za biro, šta? Da volontira. Aha. Treba godinu dana da volontira i to za 16.000. Deca su jako mala, ja ne mogu da radim. Šta ćemo mi sa 16.000 u današnje vreme? No se razmislim, gde ću, kako ću, šta sa 16.000 da uradimo? Ništa. I tako je Petar odlučio da se zaposli u rudniku. Njegov brat rođen je isto radio u rudnik, njegov pokojni otac je radio u rudnik, pa ajde kao onda da ide. Bolja je plata, državna firma, jer ovde u Soko Banji nema državnih firmi toliko. Ovde se najviše rade privatni poslovi, eto tako kafići, apartmani, prodavnice, butici. Jedino je taj rudnik bio kao među državnim poslovima. Eto. Tako se on i odlučio. Plata i državni posao. Ona kaže da Petar nije voleo svoj posao. Šta više, planirao je da ga napusti. Olja je mesec dana pre razmišljala da da otkaz. Kaže, ovde se nešto dešava čudno, ne znam šta je, ali nešto će da se desi. Petar, neće ništa da se desi. Kaže, hoće. I desilo se. Petar je bio jedan od 8 koji nisu preživjeli rudarsku nesreću u rudniku Soko 1. aprila 2022. Bio je najmlađi rudar koji je poginuo tog dana. Moj muž je poginuo za 56.000. Šta je to? Gledam ga u kovčeg i ne verujem, rekao, za 56.000 ti si dao život. Priča o Petru je samo jedna od priča 58 rudara koji su poginuli u rudarskim nesrećama od 2012. pa sve do 2023. Jovana i ja smo poslali na desetine zahteva tužilaštvima i sudovima širom Srbije. Tražili smo dokumentaciju o nesrećama, a onda, kako je pristizala, sve to pregledali i upisivali u tabelu. Od 50 nesreća, 32 je bez odgovornih. A zašto mi još interesuje? Kaži mi koliko njih je odgovaralo za te nesreće? Čekaj da pogledam. Pa pazi, nemamo podatak da je iko odgovarao krivično, ali nisu svi slučajevi još završeni. Dobro. I vidiš, ovde nemamo informacije. Znači, za 10 nesreća nemamo informacije. To sam se ja raspitivala po tužilaštvima, ali tih predmeta nema. Nema? Nema. Okej. Dakle, za smrt rudara, pa u većini slučajeva niko ne odgovara. Hvala što i dalje slušaš Tragove. 2 godine Stefan i Jovana su istraživali, razgovarali sa ljudima, pisali i snimali nove epizode prvog istraživačkog podcasta u Srbiji. Istraživački rad zahteva mnogo strpljenja, energije, a i resursa. Zato nam je potrebna tvoja pomoć. Ukoliko ceniš ono što radimo i želiš da budeš deo borbe za celu istinu, pronađi nas na Patreonu, Cins podcasti i na našem sajtu cins.rs/doniraj. Kada su rudarske nesreće u pitanju, odgovornost je stvarno nezgodna stvar. Stefan i ja smo se vratili još dalje, nekoliko decenija unazad. Tačnije u 70. i 80.
u vreme velikih rudarskih nesreća u Aleksincu i Sokobanji. Otišli smo do Niša da se nađemo sa novinarom iz tog mesta koji je o rudarskim nesrećama izveštavao. Srečka Toma. Tomislav Todorović je stari niški novinar. Radio je od lokalnih novina pa do Radio Beograda i Politike. I on, pa baš ima iskustva s izveštavanjem o rudarskim nesrećama. Praktično prvi sudar sa tom zlom Kobi, koja se zove rudarska nesreća, bio još dok sam bio u Aleksincu, gde su mi živeli otac i majka. A zadesio sam se u Aleksincu 7. novembra 1983. godine, kad je bila velika rudarska nesreća u kojoj su poginula 34 rukovodioca aleksinačkih rudnika. Tomislava, ili Čika Tomu, kako ga mnogi u Nišu zovu, poznajem još iz vremena dok sam radio u ovom gradu. Toma je ona stara novinarska škola i kada govori o pričama na kojima je radio, vidi se da ih pamti sa mnogo detalja. U Luksemburgu su igrali fudbalsku utakmicu reprezentacije Jugoslavije i Nemačke, koja je trebala da počne u 8 sati. Kasnila je pola sata zbog toga što nisu našli himnu Jugoslavije. U tom trenutku, kad je odložen početak te fudbalske utakmice, odjeknula je sirena. Ne mogu ni da zamislim kakav je osjećaj kada se u rudarskim mestima oglasi rudarska sirena. Kad se čuje sirena sa rudnika, to je reč o velikoj nesreći. I naravno, uvek nakon nesreća postavlja se i pitanje odgovornosti. Da li rukovodstva, da li šefa smene, da li dispečera i ostalih. Konkretno ću vam reći i 83. tog 7. juna i 89. a 89. godine je poginulo čak 90 rudara, izazvale su eksplozije metana. I u oba slučaja se govorilo o krivici samih rukovodilaca u samoj jami. S obzirom na to da je mnogo puta izveštavao o rudarskim nesrećama, a kasnije je i pratio suđenja, vrlo dobro zna kako ide kada se traže odgovorni. A utvrđivanje krivice je jedan besmislen posao. Ili neko ko nije živ, on se okrivi, ili neko jednostavno koji pere i karijeru i obraz i ruke od svega toga. Ja nisam niti naredio, niti sam ja bio taj koji je odlučio da se tako radi. Sve vreme, dok smo radili na ovome, Jovana i ja smo stalno bili na klackalici. Jednog dana pomislimo, ima odgovornih, drugog da je ipak viša sila, pa opet, ovo je moglo da se spreči i onda pomislimo, ma nije. Međutim, nakon svega što smo za ove 2 godine otkrili, slika je malo jasnija. Evo u kratkim crtama do čega smo sve došli. Najpre, rudnik Soko u trenutku nesreće nije imao odobrenje za rad. Bez tog odobrenja rudnik uopšte nije ni smeo da radi. Inspektor Ministarstva rudarstva i energetike Milanko Savić im je 2 puta nalagao da ga pribave, ali rudnik nije zatvoren. 2 godine pred nesreću, ministarstvo nije slalo inspekciju Soko, iako su bili u obavezi da to rade barem 2 puta godišnje. Sam Milanko danas radi u ministarstvu i u preduzeću Resavica koje ministarstvo faktički kontroliše. Na pitanje da li u sukobu interesa, Milanko nije hteo da odgovori. Ne bi mogla da vam dam nikakvu informaciju. Druga stvar, danima pred nesreću metan je prelazio dozvoljene vrednosti. U jamu su se spuštali inženjeri. Neki od ljudi sa kojima smo pričali kažu da je sve ukazivalo na to da nešto nije u redu. Samo što znam te njegove reči 5 dana pre nesreće, kada je izgovorio da će nešto da se desi, da se nešto muti, da je nešto čudno, silaze po 2 inženjera u jamu u svaku smenu, što to stvarno nije nikad bilo. Direktor Dragojna, pre nego smo počeli da iskopavamo, tu imali smo sastanak i on je rekao da je za njih to nešto novo. Treća stvar je bila to što tog jutra, kada se dogodila nesreća, iako je metan prelazio dozvoljenu granicu, rudari ne samo da nisu povlačeni, već su praktično do samog kraja radili. Mi smo baš bili na radnom mestu prerada hodnika. Znači tu smo se zatekli kad se desila ta izboj metana. Oni mrtvi, a ja na 3 metra od njih sam bio, ispod njih kako sam pao, pa ima 1,5 metra, ta visina. Sa sve rabali su, kaže, ti si ga zagrlio kao Boško buha bombu. I to je toliko bilo. Četvrta stvar koju smo otkrili, a koja se nekako stidljivo provlačila u zvaničnoj dokumentaciji, to je prestanak rada ventilacije. Ima jedan ventilator koji je pravio problem koji nikad nije hteo da se uključi, nego je morao električar uvek da ručno da ga uključuje. Bukvalno do rudara nije dolazio svež vazduh dok je metan ispunjavao prostoriju.
Ventilacija se isključila jer je bila na istom trafou na kojem se nalaze i drugi električni uređaji. Kada je struja nestala zbog proboja metana, nestala i ventilacija. Nije bilo svežeg vazduha. To je u stvari glavni uzrok. Znači, greška čitavog sistema, koja je flagrantna, i to se ovde vidi. I od čega beže, kao đavo od krsta u svojim izjavama, i veštaci, i komisija koju je formirao direktor javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja. To veštačenje je napisano brzo, za samo mesec dana. I u njemu se ventilacija gotovo i ne pominje, ali su umesto dozvoljene granice metana od 1,5%, koje se navodi u državnim propisima, govori o drugoj. O internoj, podignutoj na 2% kada bi trebalo povući rudare. Za pravilo od 2% nisu čuli ni sami rudari koji godinama rade tu. Pa jeste nekada učili za 2%? Ne. Uvijek 1,5%. Ovo veštačenje je bilo jedno od ključnih dokumenata na osnovu kojeg je tužilaštvo čak 3 put donosilo odluku. Viša sila. Da, viša sila. Jer jeste, viša sila je taj proboj metana. To potpuno razumem i to je stvarno nešto što verovatno nije moglo da se predvidi. Ali ovde uopšte ne govorimo o tome. Sada govorimo o tome da li je pre nesreće urađeno sve da rudari izvuku žive glave. Viša sila je u ovom slučaju postao način da se skrene pažnja sa potencijalne odgovornosti onih koje su rudare doveli u takvu situaciju. Na kraju dana, sve što smo otkrili pokazuje da može da se govori o odgovornosti onih u lancu odlučivanja, a viša sila je jednostavno objašnjenje kojim se sprečava ispitivanje te odgovornosti. Pa nakon svega, čemu mogu da se nadaju porodice nastradalih rudara? Po odgovore smo otišli u Pančevo, gde nas je u svom domu dočekala Branislava Vučković. Ona je predsjednica Skupštine udruženja tužilaca i tužiteljka Apelacionog suda u Novom Sadu. Oštećeni mogu svakako da pokrenu parnicu za naknadu štete, na primer. Ali parnice su skupe i to je potpuno drugačija stvar. Međutim, da li porodice mogu da potraže međunarodnu pomoć? Kada smo pričali sa porodicama poginulih rudara, oni koriste onu sintagmu koja je poznata kod nas do Strasbura. I da li zaista mogu da urade nešto ako je u tom smislu da oni zapravo traže odgovornost? Vidite, tu se kod nas konačno završava predmet i samim tim ne postoji, nema zahteva za zaštitu zakonitosti u onom smislu da je to presuđena stvar, pa samim tim ništa ne mogu. Advokat porodica rudara Bratislav Stojanović podneo je žalbu Ustavnom sudu. A kakva je budućnost ovog procesa? I šta očekuju oni koji su ostali bez najmilijih? Moje očekivanja su onako kako verujem da neće da budu. Te kazne koje treba da budu, verujem da neće da budu, ali eto, nadam se i nekako to mi daje snagu da nastavim dalje da se borim. Da. Ali verujem da neće, jer sve više i više verujem da će ovde država da pobedi, ali ja kažem, par da se eto, da ne bude ta viša sila, nego taj je kriv. Što i jesu krivi, što znamo svi, zna ceo rudnik, znaju svi rudari. Slušaš Tragove, jedini istraživački podcast u Srbiji. U prvoj sezoni, pod nazivom Zao čas, bavili smo se ubistvima u Ribnikaru, Duboni i Malom Orašju i pokušali da objasnimo zašto je došlo do ovih tragedija. A ako voliš narativne podcaste, pozivamo te da čuješ i Glasnu žicu, naš drugi podcast koji govori o ljudima koji su se herojski borili za pravdu. Pronađi prvu sezonu Tragova i Glasnu žicu na svim streaming platformama, kao i na našem sajtu cins.rs/podcasti. Jovani i meni nije bilo teško da vrlo brzo shvatimo da je rudarstvo ne samo naporan posao, nego i da nemaš nikakvu sigurnost. Rade sa dotrajalom opremom, čak i sami kupuju čizme. O tome najbolje svedoče udovice poginulih rudara, pa i sami rudari. Vozili ih u jedan autobus, vila proma, eto ga gore, nema grejanja, nema ništa preko zime, jadni izmrznu, odozdo istuširani, izađu onaj ledeni autobus, znači uslovi katastrofa. Otvorena vrata koje se ne zatvaraju, autobus koji se pokvari na pola bovan, oni okupani, vraćaju se iz, nebitno, prva, druga, treća smena, okupani, voze se na proma i katastrofa. Katastrofa. Kao da su vozili životinje na pijaci. Tako je bilo. Plata, da vam ne pričam, ja sam imala veću platu od njega.
a Dragana radi u kiosku brze hrane u Nišu. A kažu da je u rudniku bila najsavremenija oprema. Gde? U jamu? Ma bre, to je još od 18. vek. Ma nema sve to staro. Savremeno, đavola savremeno. Tražim lanci po jamu, ne mogu da nađem kad treba da im dužim korito. Ili ukradem pa sakrijem, da bi imao da sledeću smenu za moj da dužim. Nema oprema za rad, nema ništa. Nema najosnovnije sredstva za rad. Nema čizme, sami kupujemo čizme. I to kad ti daju čizme, nosiš, da ti 3 broja, već ćeš šta da radim sa njima. Opet moraš sam ideš da kupuješ. A da su uslovi teški, teški su. Tu nema govora. Može da se kaže da baš u tom preduzeću poslednjih 30 godina, ja mislim da ništa nije ulagano, što se tiče i tehnološkog dela, verovatno i što se tiče te neke bezbednosti na radu. Ovo je Časlav Gavrić iz Granskog sindikata rudarstva i energetike Nezavisnost. Situacija kod njih zaista nezavidna i to je ono čega se mi plašimo. Časlav smatra da država ne želi da ulaže u rudnike uglja, jer do 2050. godine bi oni trebalo da se ugase. Ali, rudnici kao što je Soko žive upravo od subvencija države. I to je ono što njih najviše i boli. Ispada da oni zavise od države, kolike će im zarade biti. S druge strane, kao što sam vam rekao, najveći je problem što nema ulaganja u proizvodnju, u mehanizaciju, da bi oni zdravo poslovali i da bi oni zaista imali prostora i da zarade svoje plate na neki, da kažemo, zavidan nivo. U tom haosu između države i rudnika, kakav je položaj rudara? Položaj rudara, ako sad upoređujemo sa položajem rudara u drugim zemljama, svakako da nije na zavidnom nivou. A kako onda zavoliš takav posao koji je očito slabo plaćen, nebezbedan, strašno težak i malo cenjen? Eto, recimo na dan kada su kamarati iz Sokola poslednji put spušteni u zemlju, ovog puta u kovčezima, SNS je u Beogradu uz trubače slavio izbornu pobedu. I zašto onda neko postaje rudar? Zašto je Bojan Stajić postao rudar? Pa, zato što i njegov dede je u rudniku radio, on poginuo isto. I jedni drugi deda su mu poginuli u rudniku, i po ocu i po majci. I prosto ovde, jako je teško ovde da se nađe bilo kakav posao. Bilo šta sigurno, bilo šta, mislim, ajde Niš tu i tamo, ali ovde je jako teško. I to je, oni svi jure u taj rudnik zato što imaju beneficirani radni staž, i bukvalno svi zbog toga i nekako siguran posao. Rudnik ne može da stane i da prestane sa radom. Ono što moraš da shvatiš je da je ceo taj kraj jako siromašan. Sva ta sela oko Aleksinca i Soko Banje, osim poljoprivrede i tog bogatstva ugljem, nije da imaju neku perspektivu. I zato mladi ljudi u potrezi za poslom završe u jami. Kao siguran posao, državna firma, a tu je još jedna stvar, tradicija. Svako ima neko ko je bio rudar. Kažem, kako smo mi počeli vezu, moj otac, kažem, je tad bio rudar, brat je završavao rudarski fakultet i on se spremao za to. Sanja Trivunac, supruga poginulog Nenada, je iz rudarske porodice. Na neki način tako je i Nenad ušao u taj posao. Video je državna firma, sigurna plata, bolja plata, zna se kad je slobodan dan, zna se kad je krsna slava, on je radio kod privatnika, ja ne znam, 10 godina i niti je 5 godina bio prijavljen, nije imao nikakvu platu, nije imao slobodan dan, nije se znalo kad slava, znači ništa, apsolutno ništa i onda je njemu to dojadilo. I onda je pitao Sanjinog oca da ga ubaci u posao. Otac me naravno pomogao. Prvo nije hteo, ali vidio je da ovaj uporan, da želi i to je to. Ja znam da mu je često delio savete, kao nemoj tako, nemoj vamo, nemoj tamo. Pričao mu je o tome, mada je on malo bio i tvrdoglav. Da kažem, verovao je u sebe, ono kako on zamisli, tako će da bude i to je to. I tako je radio posao, posle već napredovao je i onda ga vuklo sve više i više. Naravno, plata, ko plata, mi kažemo uvek za taj posao koji se radi je uvek malo, pogotovo sad čujem da su ih baš srozali.
Ali šta ako Draganin i Bojanov sin Lav jednog dana poželi da bude rudar? Šta Dragana misli o tome? Neće. Neće sigurno. Neće. Posle priče, eto, i to je period koji me čeka, da ja sa detetom treba da mu objasnim. Vrlo brzo će to. Pa zašto sva deca imaju oca i majku, pa zašto nema, pa da je njegov tata, pa tamo je ogroman mural, ne znam s koje strane ste došli. I ja mislim da kada on bude slušao te priče od malena, da neće da poželite da bude rudar nikad. Ali i Bojan je slušao priče od dedama. Jeste. I meni to uopšte, i meni to čudi kako je on izabrao baš tima se bavi. Ali opet ponavljam da on nikad nije bio svestan da njemu nešto može da se desi, da nešto krene po zlu. Nikad on to u glavi nije imao. I nikad nije išao sa tim dole. I koliko puta sam njega pitala, Bonel, te stravi dole, kaže, pa mi kad bi o tome razmišljali, niko od nas ne bi smeo da siđe dole. Dole, kaže, nema toga. Dole su najveće šale, najveće priče, najveći smeh, valjda da odagnaju taj strah. To mi uvek priča. Kaže, mi kad bi razmišljali o tome, niko od nas ne bi sišao dole. Da freki. Lav se probudio, kao da je predosetio da govorimo o njegovoj budućnosti. Prošlo je više od 2 godine od nesreće. Lav je pošao u vrtić. Njegova majka Dragana i on više ne stanuju u Aleksinačkom rudniku, već su se preselili u Niš. Tamo odlaze vikendom. Tamo gde se nalazi i mural na kojem je njegov otac, kog nikad neće da upozna. Mural zbog kojeg će uvek imati na koga da bude ponosan, ali koji će ga možda odvraćati od toga da ikada siđe u jamu. A onima koji svakodnevno silaze u jamu, sve što preostaje da im se obistini rudarski pozdrav, srećno. Jer tamo gde se odgovornost skriva, jedino je sreća ta u koju mogu da se uzdaju. Slušao si Tragove, 2. sezonu, Jama. Ja sam Stefan Marković. A ja, Jovana Tomić. Uređivao Vladimir Kostić. Obrada i dizajn zvuka Dejan Tomka. Muzika Rade Sklopić. Produkcija Centar za istraživačko novinarstvo Srbije. Podrška u realizaciji Podcast RS. Hvala na slušanju.